Evropsko prvenstvo u krosu održano je u Beogradu u nedelju 8. decembra. Prvenstvo je otvorio ministar omladine i sporta Vanja Udovičić. Meni je stvarno izuzetna čast u ime Vlade Republike Srbije i Ministarstva omladine i sporta sam imao čast da otvorim ovakvu jednu manifestaciju. Ovo je najveća manifestacija, atletska manifestacija u Srbiji, u istoriji same Srbije, kako je nastala Srbija. I ovo je pravi način da promovišemo atletiku u Srbiji, ali isto tako da promovišemo Srbiju u Evropi. Mislim da je ovo idealna prilika da mnogi sportisti i atletičari se upoznaju sa kulturom Srbije. Ja moram se zahvalim i gradu Beogradu, a i svim celokupnoj organizaciji, svim volonterima koji su danas ovde, koji su učestvovali u organizaciji, da se pripremi ovako jedan veliki atletski evropski događaj. I da, opet ponavljam, možemo da promovišemo prave vrednosti. Mislim da su to stvari koje treba da ističemo, mislim da su to stvari od kojih ne smemo da bežimo. I mislim da je ulaganje u sebe kroz obrazovanje i kroz sport, kroz zdravu naciju, na najkvalitetnije ulaganje. Srpska atletika je na ovom takmičenju dobila dve medalje. Amela Terzić je bila druga u konkurenciji mlađih seniorki, dok je Nemanja Cerovac bio treći u konkurenciji mlađih seniora. Osećala sam veliki pritisak, a sam najbolje iz toga ju uradila. Jako sam znala da će doći put i moji roditelji da mi gledaju kao jedna mala ekipa iz Novog Pazara. Imala sam veliku podršku od državnog univerziteta u Novom Pazaru na koji studiram i htela sam i te ljude da obradim koji su zaista uvijek uz mene. Konkurencija je naravno bila jaka zbog toga što sam trčala sa atletičarkama koje su već imali veći uspeh od mene u Moskvu na svetskom seniorskom prvenstvu. Devojke koje trče inače 5 i 10 km, ja sa 1500 metara uspela sam većinu njih da savladam i to je za mene dobar uspeh, veliki. Zrenjanin je imao dve predstavnice na krosu Evrope. Sonja Stolić, članica Proletera, je u seniorskoj konkurenciji zauzela 40. mesto i bila je najbolje plasirana Srpkinja. Trener Mladen Grujić ističe da je ovo dobar rezultat s obzirom na veoma jaku konkurenciju. Dragana Janković, članica Banata, se takmičila u konkurenciji juniorki, ali nije ostvarila zacrtan cilj s obzirom da se našla u drugoj polovini takmičarki.